Dobrodošli u emisiju Razgovori s piscima. Naš današnji gost, reditelj i pisac Hadži Aleksandar Đurović. Dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Sa vašom pričom i vašom idejom, ja mislim da je vezano to sve od ranog detinjstva. Kako ste se vi i zašto zaljubili u književnost, a posle u dramske umetnosti? Pa ja sam imao tu, da kažem, sreću da je književnost u mojoj kući, preko majke, dakle, od mog rođenja. Imali smo, što kaže, i biblioteku veliku i prosto od detinjstva su mi čitali priče i nekako je to, ja sam rastao sa tim. I pošto sam bio jedinac, onda sam morao da nađem način da sam sebe zabavim, jel? Uglavnom kad su roditelji na poslu i kad sam bio dakle, u školi i onda... Osim što sam se sam sa sobom igrao i pravio neke predstave sa nekim igračkicama, naravno, neizostavno su muzika i čitanje i crtanje. I nekako taj spoj svih različitih umetnosti, dakle, i tog talenta koji sam imao za crtanje, koji je posle prerastao u fotografiju i dizajn, i to pisanje koje se nastavilo, i gluma kojom sam se kasnije tokom osnovne i srednje škole bavio, nekako je to sve rezultiralo, naravno, pored svega toga ljubav prema crtanim filmovima, pa onda kasnije i prema filmovima, je rezultiralo tome da upišem režiju, i, jer je film nekako sveobuhvatni medijum, dakle, od literarnog predloška do kasnije fotografije, do muzike, i sve nekako spoji toga što ja zapravo volim da radim. Kako se na srpskom kaže ljubav? Vaša i prva knjiga pesama, je li tako? Tako je, da, to je prva knjiga u trilogiji. Ne znam da odgovorim kako se kaže, jer da znam, ne bih napisao celu knjigu o tome, ali svakako je to, dakle, zbir mojih asocijacija u formi kratkih pesama, nalik na haiku poeziju, i to je jako spontano se desilo, dakle, to su više bile neke misli koje su onako nadirale, koje sam ja zabeležio, i nekako je prosto stvorila se ta knjižica. I ta knjiga je neočekivan uspeh dobila, znači pre 5 godina. Sa vrlo malo, ja, pošto kažem, meni pisanje nije primarna profesija, nisam se bavio reklamom. Više je to išlo, što kada danas kažu, organski, dakle, preko društvenih mreža, preko prijatelja, ljudi su kupovali na poklon, pošto je, dakle, u toj minimalističkoj formi, džepnoj, da ne kažem, lako je za prenos i to je ljudima bilo zanimljivo i vizuelno, naravno i sadržaj, i pošto su se čitaoci u tome prepoznali, to je samo krenulo da raste, do danas je to u 6 izdanja, što je za poeziju u Srbiji fenomenalno, i tako je nastala i, dakle, druga knjiga, kako se na srpskom kaže tuga, kao neki možda logičan sled, jer velike ljubavi nose sa sobom često i veliku tugu i te neke emocije, tako da završio sam drugu knjigu pre jedno godinu dana, ne očekujući da će jako brzo nastati i treća. I treća sreća, što bi se rekao. Kako se na srpskom kaže sreća? Da. Treća sreća je nekako isto došla sama po sebi, nekako zbog mojih emocionalnih, ličnih nekih, da kažem, peripetija, koje su, dakle, iznedrile ta osjećanja i nekako zaokružile celu priču. Dakle, sreća i tuga čine ljubav i ona je u istoj formi, dakle, sve tri knjige su u istoj formi i, eto, zaista do sada tuga je u 3 izdanja. Od prošle godine, ova, dakle, sad prvo, vidjet ćemo kako će reagovati čitaoci na novu knjigu, ali, eto, što kaže, po dosadašnjim utiscima i kako mi pišu na društvenim mrežama i prethodnih godina kada sam sretao ljude na sajmu knjiga, zaista vidim da su to lepo prihvatili, da su prepoznali tu neku najiskreniju i najčistiju emociju koju sam ja imao kad sam pisao i mislim da mi je najdraže to što upravo što je to samo po sebi nekako otvorilo svoj put, a druga stvar da knjiga čitaju od tinejdžera do ljudi, da kažem, u trećem dobu, odnosno starijih, i to je nekako zaista možda najlepše kada čujete i od nekih ljudi, što kaže, zrelih, da zapravo prepoznaju tu vašu emociju, nije ono kao ovaj klinac što on sad piše tu, on će sad nama nešto da priča, a i kad vidite da ovi klinci sadašnji,
ovi koji su, ne znam, 15 godina mlađi od mene, kupuju knjigu, citiraju, kače po društvenim mrežama, dakle, to je zaista onako najlepši poklon koji pisac može da dobije. Vaš igrani film... Ljubav dolazi kasnije, da. Kako je nastao i šta je tema i šta je to što ćete u budućnosti ili šta je to na čemu sad raditi? Pa, taj film je nastao, opet da kažem, slučajno. Ja sam radio nakon završetka studija, sam počeo da radim kao asistent i nekoliko godina sam radio na tuđim projektima, dakle, na filmovima i serijama naših eminentnih reditelja i onda je nekako došlo vreme, ja sam rekao, ajde nešto svoje napravim konačno. I rekao sam, ajde, nemam ideju za neki dugometražni film, ali imam tri kratke priče iz svoje knjige Svi usamljeni ljudi. I ko mogu bi od te tri priče naprimo omnibus, jer su tematski, dakle, se bave neku ljubavlju, odnosno odnosima u modernom društvu i nedostatku zapravo odnose i ljubavi teškim uspostavljanjem kontakata, dakle, danas. I kako sam spojio da zapravo te tri priče, meni se u glavi stvorio jedan zapravo dugometražni film i tako je, slučajno nastalo, mi smo to, evo sad već ima 8 godina od kad je taj film snimljen, imao sam tu sreću da se tadašnjem selektoru Festa Ivanu Karlu jako dopao film i on je odlučio da ga stavi u selekciju, bio sam u konkurenciji sa Goranom Markovićem i Srdanom Golubovićem te godine i to je zaista onako, nema veće što kaže, jel časti za početnika. Film je posle dobio i nagradu za scenariju u Vrnjačkoj banji i nekoliko nagradu u inostranstvu, tako da je to nekako krenulo isto takođe potpuno neočekivano. Nakon toga sam nastavio da pišem i priče i poeziju i eto sad u zadnjih par godina već radim na novom filmu. U pitanju je film Krst u pustinji koji se bavi životom Svete Petke. Zbog ove situacije koja se desila, mi smo imali sreću, dakle, da završimo snimanje krajem prošle godine. Iskoristio sam pandemiju i tu samoizolaciju za montažu filma, što je najbolja stvar koja mogla mi se desiti, dakle, da mi kompletan fokus bude na tome. I nekako je, eto, sad privodimo kraju, dakle, postprodukciju filma, neće izaći, nažalost, ove godine, ali, eto, što kaže, bit će prilike mi sledeće godine da pričamo o tome kada bude premijera. A koji su pisci na vas izvršili najveći uticaj? Pa dobro, da, to je onako sad široko polje, jer sam nekako moj ukus menjao s godinama. Ja generalno jako volim kratku formu. Iz prostog razloga je glupo zvuči i nije baš primereno, ali kao mali ja nisam zapravo volao mnogo da čitam. U stvari, volao sam da čitam, ali ne dugačke stvari, jer mi je pažnja na 100 strana i jako sporo čitam, zato što prosto dalje to neki prirodni defekt, ali kao da bi se koncentrisao moraju da budu neki poluidealni uslovi i onda nekako nisam imao kao mali strpljenja, posebno na to kad kao teraju u školi lektiru, pa kao moraš da pročitaš sad ovo. I nekako mi je, kasnije sam sebi osvestio da kada sam sam uzeo da čitam neke knjige na koje su na mene ostavili utisak, a koje su me terali, čitam, mnogo drugačije je bilo. Dakle, u tom smislu, s godinama se menjao ukus, menjao se, dakle, i moj, da kažem, taj čitalački, to da kažem, znanje, jel? I širili su se vidici, tako da mene nekako najviše, na primjer, tokom studija sam jako voleo, pošto ono što je nekako bliže filmu kao formi, dakle, znamo da je knjiga nekako sporiji medijum, film je brži, jako je na mene ostaje uticaj Paul Auster, koji je čovjek koji piše, da kažem, ajde, da ne kažem, nije lako štivo, ali u smislu je, dakle, on radi trilere, ali je to jako uticalo na mene u smislu dramaturgije. I ja sam, čitajući njega, prvi put zapravo doživeo da me knjiga vuče da je pročitam jako brzo i da osetim emociju koju uplika osetim kada gledam thriller kao film. Jer jako je teško pisati zapravo žanrovske stvari i kao i snimati ih. Naravno da ne pominjem domaće i strane klasike, to su neki onako postamenti, stubovi, što kaže, i obrazovanja i razvijanja svakog autora. Mislim da bez ozbiljnog, što kaže, tog predznanja i bez stalnog podsjećanja, dakle, vraćanja nekim klasicima, teško može čovjek da se bavi režijom. To je jako važno, pre svega da bi, posebno za nekoga kao što sam, koji i piše svoje scenarije,
Tu je jako važno da stalno obnavljate i vokabular i teme, ima toliko mnogo materijala i toliko mnogo izvora i toliko kvalitetne literature danas i nekako je zapravo tužno to što znate da ne možete da stignete da pročitate sve što biste želeli, kao što ne možete da pogledate ni sve filmove koje biste želeli, i onda nekako čovjek s godinama mora da filtrira, da prosto nađe šta je to što njega, što njemu prija kao literatura, i to je nekako put koji ja sad, evo, sledim. Trenutno sam malo se bacio na Ruse, vraćam se toj nekoj priči, jer nekako moj rad, osim što se bavi, imam nekako dve celine. Moj rad u sadašnji ima tu celinu priče o ljubavi, o osećanjima, o odnosima međuljudskim u nekom modernom smislu, a drugi deo mog rada je, dakle, priča o tradiciji, o veri, o nekim nacionalnim temama i nekim, dakle, duhovnim više stanjima, i nekako sam tu kao podeljen zapravo, i onda stalno vučem nekako shodno za tome šta radim i u kakvom sam ja lično osjećaju u nekom trenutku života, tako mi se i menja, dakle, i taj put, odnosno to što me više zanima. Zaista ja maštam nekako da ću u nekoj poznijim godinama imati, što kaže, vreme, i da nekako živim, vidim sebe da živim u nekom selu, da otprilike sam u prirodi, da mogu da sedim i da kao čitam ponovo sve što me zanima, i nekako stalno je bojazan tako u kom pravcu ide današnja književnost, u kom pravcu ide u filmovi, da li zapravo ta da li uopšte možemo da se vratimo na nivo onih nekih klasika koji su stubovi svega što je za nama i kolektivne kulture. Ali nekako ne plašim se, jer uvek se nekako, kad god mislimo da nema ništa i da otprilike sve propada, stvori se nešto što je biser i što daje nadu da će biti ipak bolje. Ko su ruski reditelji koji su uticali na vas? Pa dobro, sad ono kliše da se kaže Tarkovski, ali zaista Tarkovski je jedan od najznačajnijih, i ono što mene zapravo privlači i ono što ja negde provlačim i kroz svoj rad je taj spoj upravo što ide iz te literature, dakle te intelektualne režije, znači ne samo nešto što je sad, ja ću da mi ispričam priču, nego nešto što ima neki metafizički značaj i filozofski i bavi se zapravo nekim suštinskim pitanjima, odnosno tom što kaže naš profesor vertikalom, dakle da nismo samo u ovom svetu, nego da stremimo, da kažem, i ka nebesima i u tom religioznom i u prosto tom ljudskom smislu, odnosno pokušaju da naša svest dopre do nekih istina koje su nam nedokučive. I to je zapravo, mislim, večna borba umetnika, jer mislim da mi zapravo nikad ne možemo da dostignemo to. Geniji su oni koji su uspeli da budu bliži od nas, da kažem, običnih ljudi, ali to je nekako stremljenje, i zapravo je to i lepota stvaranja, jer ja se trudim da u svakom svom delu nekako, evo baš i u ovom filmu imam za jednu sitnu, jedan kadar koji je referenca na nostalgiju Tarkovskog, tako da nekako trudim se da uvek nekako za svoju dušu da neki omaž stvaraocima koji su na mene ostavili utisak, i zaista, evo, ne znam, od novih to su i Gončalovski i Mihalkov i Zijeginjcev, i tako, baš ima ljudi, posebno, mislim, meni je bliska ta ruska percepcija i ruska škola kao jedna od prvih akademija, dakle, to je bila velika čast za mene kada sam kao student bio na VGIK-u, znači na prvoj akademiji filmskoj, i moj film studentski je bio tamo u nominaciji, selekciji njihovog festivala, i zaista to nekako sam osjećaj da ste tamo gde je počelo, naračunajući naravno Francuze koji su, da kažem, u tom tehnološkom smislu osnovali započene film, ali sve, kad se setite, što kaže, Eisensteina i ne znam, Zige Vertova i tako, to su neke zaista stvari. Pitate se kako su ti ljudi pre 100 godina stvorili zapravo medijum koji mi danas koristimo i koji od danas otprilike svako može na mobilnom telefonu da snimi film, ali opet se onda vraćamo da tehnologija napreduje, ali ono što je suština je zapravo ta ideja. I ideja je ta koja uvek ostaje znak pitanja, koliko god da imamo i resursa i mogućnosti, uvek se vraćamo na to zapravo šta mi želimo da poručimo, i umetnik se uvek vraća na ona stara pitanja, dakle, ko smo mi, zašto smo na ovom svetu i šta je cilj i šta je smisao, i nekako je to zapravo, ta pitanja će nas pratiti do kraja života. A gde pronalazite ideje? Pa ideje, na sreću ili na žalost, pronalazim svuda oko nas. Najlepše je kad ideje su neke plemenite stvari,
kao što su ljubav, kao što su sreća, kao što su neki osjećaji odnosa između porodice, prijatelja, partnera, ali nekako, nažalost, mnogo je toga negativnog i ružnog oko nas, što nas nagoni da zapravo se bavimo i drugim temama, i socijalnim, i društvenim, i nekim pitanjima egzistencijalnim, i nekako, ono što meni, ne mogu kažem, zameraju, ali to je, kad pročitaju knjigu o ljubavi, kažu, pa da, ali ova knjiga je tužnjikava, pa rekao, da, zato što je takva je realnost, ništa nije, ni sreća nije samo srećna, zapravo i u sreći ima i onu drugu stranu, ali upravo, pričao sam baš sa jednom drugaricom i onda ona kaže, nešto, pitaj mi sad kako si u ovih 2-3 meseca, ovaj haosa, i ona kao, pa kao otprilike, ređe se smejem. I ja kažem, pa dobro, zamisli kad bi se stalno smejala, kad bi onda znala da si srećna. I nekako je to zapravo suština, da u svemu tome lošem što vidimo svaki dan oko nas, što sa tom gomilom hrpom informacija i loših vesti, da ipak nađemo u svakom danu nešto što će nas nasmešiti, usrećiti, što će biti nešto plemenito, i to je nekako, mislim, zapravo jedini put da izađemo čiste glave iz ovoga. Hoćete da kažete put vere, put ljubavi i put sreće? I sreće i nade, da. Nekako je to, mislim, najbolje, bez obzira da li je čovek religiozan, odnosno vernik ili nije, mislim da ako nema u sebi to veru, ljubav i nadu u bilo kom smislu, jer su to nekako najplemenitija osjećanja koje čovek može da ima, mislim da ne može da nađe sreću i ne može da nađe smisao u sutrašnjem danu. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam.